Pozdrav ekipo i dobrodošli dio u moj novi video. Danas ljudi tu su sa nama Shime i Tinex, tako da imate dole njihove linkove kanala, tako da ljudi brzo bacite da subscribe. Shime to fali još malo do 100 i naravno da malo Tina da poguramo ljudi dođi imam brate do 100 kada ozmijem sile play button. Tako da ljudi da ne dužim mnogo s ovim uvodom, uglavnom danas ćemo igrati sa Leonom, nekom skrivačem, malo ćemo da trolujemo ljude, tako da da vam nešto ne odam previše u ovom uvodu. Aj ljudi mi da se bacimo na video. Alo ekipo, jeste spremni, a? Ja bitim, ovaj mislim da, ja sam spreman, igrat ćemo bounty, da. Može. Znači, slušajte sam foru, znači uglavnom, ja ću malo da se tu šmugdje malo po njim žbunovima, malo ću da se krijem od njih da me oni ne vide, razumeš, i odatle ću da ih ono napadam Shime, prebit ću da s nekom otkom, znači zaciti tu reku, razumeš ti mene. Gledaj kak se u njih liš, ove, gledaj kak se u njih sta liš, ove, šup, da ne govorim. Gledaj ga. Opa. Ne! Evo ovaj, ota je Penny, gledaj. Evo, riješio sam Penny, a Medjede umro si. Pa umro sam Shime. Pa što si umro Medjede? Zato što... Dimi me, pa sam. A bože, aj joj. A ubio me, zato sam umro. Čekaj. Nevidljiv je, aj joj ulto te. Aj joj. Pa opet si umro. Pa kako ti to skrivača igraš, konju? Čekaj, stani bre malo. Sad ću da se sakrijem, stani malo. Kako? Ljudi, moja igra skrivača umiranja. Sakrijes. Buraz, ja 100 kilova napravim. Evo ga. Bro, Čofi. Ja se sakrio. Aj sad me nađite, Evo jesi se. Jesi se sakrio, svakat. Evo ga, sakrio sam. Eto, Shime ga na kraju. I gresel. Gledaj da se sakrio, opa. Op. Ovdje me nikad neće naći, gledaj. Sigurno, a. Čekaj. Pa Čofi međi da ubi ga. Ne, ubio me. Ne. Čuti. Alo, Leberu, čuti. Čekaj, moram se. Moram opet da se sakrijem samo sekund. Čekaj, sad mi tek neće naći. Ne, joj, Penny, brate, ubijte Penny, tamo vidi kako se... Shime, navuci ovom. Clickbait! Nije ovo da otkrio. Ne. Razumiješ. Čekaj, sakrit ću si ovdje. Nije razumiješ. Aj, sad ako me nađe, ja ne znam. Čekaj, stani. Ne, znaš ti me obojica, Shime! O, obojicu sam riješio, buraz. Bravo. Ma ne, pa dobro, mislim. Znači nema najjače Brawl Stars igre, ko je to rekao, nije niko to rekao, dobio sam ovdje. Ne smiješ umrat, Čofi, nemoj umrat. Neću, sad će sakrijem samo negdje. Oj, mislim da će ja umrat. Ne. Nemoš ime umrati. Gledaj što sam mu napravio jednim dađom. Piš nazad, 10 sekundi, Shime ti moraš pobjeći. Pa bježi mili moj. Evo ga. Čekaj. Ne! Ja se sakrijem. To je to. Dobre, koliko im bežim sa ovim brate Leonom, ovo je nevjerovatno. A misli, zna se, aj Shime red koji je star player, molim. Čofi, da. Što? Nešto ti Tim tu nije jasno. Ti nešto da sad nije bilo jasno. Ne, vidim ja da ste vi počeli s provokacijom. Ne, ljudi moji, ko je rekao da je hashtag Tim Čuroglavac? Ja to nisam vidio. Ko? Ja to nisam vidio, morate mi to napišete dole u komentarima. Ne, ja to čul nisam. Ja se ovdje sakrio. Joj, ma me te krkr... Shime, ja se sakrio ovdje, gledaj ovo brad. Znaš kada će mi reći? Reći mi rači, gledaj budale. Vidio. Sad ću te naći. Ne sjedaš ga ubio. Gre se dobro, čekaj, sad se sakrim ovdje brad, gledaj ovo. Lezi dole mačiću. Mačiću grr. Kako je grr? Gledaj. Jaj, pa Jazz pošao. Još šta smo napravilo. Jesi ideo, preskočio ga ja brave moj i ubio ga. Gle se da ovo ti. Čekaj, ne, našao me. Čekaj, stvari. Ne, joj. Eto, ubite na kraju još. Koliko je ovo dobro, stvari, ljudi moji. Aj, joj, gle. Šta sam uradio? Imaš te, sek. Razdeo sam zidove. Čekaj, moram se sakrema da ne... Ne, da mi ne neći, čekaj. Nećeš mu naći. Bum. Ne. Gle se ovo. Čekaj, stani. Evo ga ovdje. Ajde. Bum. Bravo. Čofi, nube, jedan, ukradi kill. Ne, kad si me ukrao? Ne, pa ulto sam se... Čekaj, jao. To je to, bravo tim. Ne, ubio mene ovaj Čiroglavac gore. Ja ću levo se krijem, ljudi moji. Može. Čekaj. Pa kako ga nisam hito? Pa šta je ovo igrica me sa Batein? Ne, im... Joj, Čofi, kako kradeš, ko je stan, mislim da... A ti ovo sreći, da sam najte naš. Čekaj. Nemo sad vidio si, sad kao izlačiš se. Glavo. A sad kao nešto. Sad kao neki... To. Ne! Joj, lik iskoristio to na mene, da me... E, kaj isti papan, ko je jedna konjuž. Moramo sad ovdje se sakrijem.
Au. Vidi lik me ulto. Šijem pa ti umre. Lik me ulto, kakav hejter ovaj, ulto me ljudi. Dobre, dobre, dobre. Nek smo mi pobjeli. Joj, sam jedan rakete spalio. Jaj, koji star player da team biše? Šta? Koje? Ne, ja slučajno, exitno, izvinite, ekipa, znači, ništa, najbrža moj ruka BiH, znači, prebrzo sam stisnuo. Ja bih mu rekao sam nešto. Ne, ja nijemo sad nešto rekao, laj neću. Šu. Niko ništa nije čuo, ljudi, idemo u treći zapravo. Ja ništa nisam video. Ja sam policiju. Ja izdobno nosim ove gaming naučere, tako da ništa ja ovdje nisam vidio. O, Šime! Jo, sapanili me, Šime sapanili me. A kako nema! Čekaj. Ne! Šime! Pa staj Čofiju, pa majmun jedan čiroglavasti. Pa nađi me zbog tebe! Zbog mene! Da! Zbog tebe! Ja ubio. Ne! Evo, kako kradu kilo, džubretari. Bravo, Šime, ništa postigo nisi, ništa. Majmune, Jan, kako nisam pa... Lijep. Ja ovdje rešio. Ja vidiš, više Čofi od tebe vrijedi ovom timu. Ovaj tim, gledaj se, gledaj se da ovo kako će da izvezna. Ne, kako su me vidjeli! Ne. E, ja sakri ovdje. Skr... Ne. Šime, šta radiš ti? Pa majmun jedan čiroglavosti, šta ja radim? Šta ti radiš međa da jedan? Dobro. Ovo, prekid spavat. Ne! Evo, čekaj, krijem se. Šta radiš ti? Stani. Koki Šime, majmun? Da nije Šime ovo. Ne, nije umro Šime. Dobro, nisam. To je to, umro je sad. Dobro. Ma šta radiš? Ne! Joj, sakri se, to je dobre, kako si im hodradio? Ma svaka ti čas kako si ih hodradio. Ljudi moji, znači... Ne smijemo umrat, da. Da. Naza. Beži dole, ja se sakrio ovdje. Šime nazad. Me nikad neće naći ovdje. Aj, Šime. Hito sam ga, hito mnnnnnnnnnnnn. Gledaj sad ovo. Kako je dobio? Skrf! Aha. Štej, konjuždava, ženturačo. Ne! On vređa mene, ljudi moji, čuli ste ga. Nisam ništa, niste čuli. Ja sam vrijeđam, ja ne vrijeđam. Mene ne bude naći. Ja sam bio umrat. Ko mene ubi. Ne! Laganica, znači, star player, Čofi, mislim, ta ljudi moji, onako, kanje već, onako, očigledno. Lopov. Ne znam. Ja ne znam ljudi što mi pričaju, oni mene vređaju stano, oni mene stano vređaju, znači da ovo je Šime, ja bi njega tako vređao, napisao mi tamo hashtag Šime Čuroglavac i napisao mi to njegovom zadnjem videu, nadam da vređaš Čofi, naprimjer, hashtag naravno. Eto, sam uvredi mi babo sad, uvredi mi ljudi, babo moj video, da ne moguće. Moj mu ne jedan očeš pre... Dabog, ti dabog. Jesi sad rekao, ljudi moji da sad rekao, jel sad rekao, dobro, nema vez, ajde neće, ajde se, čuti me. Evo, gotovi Šime, ne brini se, uoj. Aaaaaa! Šta ti je? Pa ubilo me. Gledaj sad. Sapalo te. Ubilo ga, sapanilo ga. Preblo me ko mačića. Ček, stari, gledaj. Ne. Da li moguće teo sam male falile sa sakrije? Kako ovaj, konjuždavi Šime, krade kilove. Koliko je malo falile, ljudi moji, da se sakrije. Kako nema. Riješi konja, ajmo dalje. Nije! Čekaj. Ja se sakrio ovdje. Ti ne, šta to bi, ti ne. Čekaj. Marš! Ja se sakrio ovdje. A ti imaš. Ja moguće da nikoli će... Pomozi neko, Šime, šta radiš? Šime, šta radiš tiš? Evo ga. Pa pomažem Čofiju da ga vide. Iđu bredno. Ubio me! Ide, ako te ubio? Sapanje ga, počemo. Ti ne izgubit ćemo sad. Izgubit ćemo zbog tebe, nista ne radi s tom kežu vašom. Zbog tebe, majmune, jedan dumiraš više. Konjuždavac jedan. Ja se sakrio. Neka se... E, ljudi, gledajte, ljudi, ovdje. Čekaj, stani. Dobre, sad vodimo, ajmo ozbilja sad, ozbilja. Čekaj, moram se sakrio negdje. Ja odmah hit primio. Nema, to je ta ozbilja. Sapanim me, Šime, ja sakrio ovdje. To je dobro. Ne! Još Šime što gomaš. Ne. Šime, pa pogodi nešto, bola. Pa pogađa, međede.
To je to? Pogađaš šićmicu. E pa vodimo, vodimo, vodimo ljudi. Ne voj, nećemo voditi. E ubio sam ga, ubio sam ga, ubio sam ga, ubio sam ga. To je dobro. Ti ga ubio, pogledaj koga je ubio vam bolje. Ja ga ubio. Ja ga ubio. Ja ga ubio. Znači, ljudi moji, ovo je bila baš easy. Ljudi moji, ovo je bila baš onako easy. Tako da ne igraćemo obavezno. Još jedan game, ajmo. E, alo vas dvojica. Ja ga ubio. Ja sam ga ubio, nema da lažete mi sada, ljudi. Ja ga ubio. Kaj se ramas, bila bože. Kaki konj juždare, ljudi moji, da li vam moguće. To treba, ljudi moji, izbiti jednu motku. Ja vam kažete, ljudi, ozbiljno. Mislim, jesmo family friendly, ali ljudi moji, nekad motka treba bude iskorišćena na pravila, znači. Ma, ljudi, pišite do komentara koga ubio, ja sam, ili ga je Šime ubio, ja ga. Ja sam ga ubio, čujem priču ti. Ja ga ubio. Pište svi hashtag ja ga ubio. Šime, kako ti je lupio šamar ove ligu, brate, si vidio? Oj, oj, on me ubio. Ne, Šime. Alo, prežive, prežive, Šime. Da, bog ti kiša, brate, nisam pozvao. To je to. Ja se krijem, bežim sad. O, ali se sakrio, brate, na vidiku tu, baš ono pravo. Ne, evo sad se sakrio, sad se sakrio. Ja ga ubio ti, ne. Ja ga ubio. Ali nisi dobro vidio. Joj, kad bi mi prišao sad neko grao. Zezate malo ti je frenzi. Maš. Ehehehe. Ovo je bravo među. Čekaj. Evo me ovdje. Evo ti ne. Znaš kaj sad me daći? Na, evo, čekaj, am naći opet. Uuuuj, ko te ubio? Ne! 125 Šime. Šime, 125, ja ću... Skrema, šta da ja radim? Šime, ja se krijem desno, Šime. Opa, ubio sam je. Sapa. Našao sam, ubio sam obojicu. Bere, ti ne saka, Joj, vidio glupa na buđavog. E, oni sad misle da sam tamo lijeva, ja nizam lijeva. Čufi, ubij ga, čuti. Evo, ubio sam ga, u dabo ja ti... A koliko mu treba, ljudi moji, koliko mu treba. O, bože, dabo da ti dabo, ja tebi sad to rekao i to ti to. To je sad rečeno. Gledaj, gledaj, ne znam za mu LD ostalo. Alo, glupani, izgubit ćemo, alo, Šime, glupani. Pa što radiš ti dole onda, ne pomoći. Pa krijem se, stani malo. Ovaj ti umire, evi što... Ne, ja skočio na frajera. Dobre, vodimo, pišite nazad, pišite će nazad, pišite nazad. Čekaj, moram da se sakrim ja prvo. Ma ja šta, mogu si ti na mama, kako nema, koga je ubio Šime, koga je ubio, aj sad reći, koga je ubio. O, dobro, vodimo ljudi moji, vodimo. Piši Šime, odatle, vola. Easy. Ljudi moji, veoma easy. Ko što ste mogli sami, vidite star player Čofi, ono mislim ono klasika. Prešao sam 300 trofeja na krvu. Jel jesi? Evo dobro, super. Ajmo da vidimo ljudi moji šta smo... Vidimo ljudi moji šta smo mi to... Impe to sredili, Impe, mislim da ćeš biti zadovoljen. Tako da ljudi moji se, nadam se da živimo video, ukoliko jeste ne zaboravite da ostavite like i subscribe, a mi ćemo se vidjeti u nekoj narednoj epizodi. Naravno ne zaboravite da se subscribe kod Šimeta i Kotina. Do sljedećih videa, mi se vidimo, ali ta čas.